onda komentariš, vrate, da sam ja luda za njim, da ja jurim za njim. Eto. Po čemu? Zato što pričam u njemu. Da me jebaš. Zato što mu popušta. A, popušti on meni. To da. Vi ste što, vi ste meni najzanimljiviji par nekad. Nekad sam i dosadni, ali nekad ga baš ono. Ja komentarišem sa žutim kako je nikakav u krevetu, kako mi nije ni približno isto kao što je bilo. To mi je rekao Filip. Šta komentariš? Šta to radiš? Da, tako. Zato što jeste tako. Znači, nije mi više, brate, toliko blizak da mogu da se opustim sa njim. Nije mi, znaš... Ja to znam. Kao ne možete da odete u WC kao ništa da uradite, nego mora kao spontano ništa. Ne, nego nije mi blizak, nemam poverenja u njega. Gledam ga jednim delom kao da je loš čovek, brate, kako mogu se opustiti. Nekad je bio samo moj, brate, bio tu za mene sad, brate, ovo. Ovo je budalaštine što pravi, stvarno će mi se zgaditi skroz. Sijava nešto. Idem da serem, da se tuširam, pa ću da pravim makarone, ko ćeš da ideš. Hoću, malo. Treći put serem danas. Oh, hi.